jedan razlog zašto sam tako od početka razmišljao. Naravno sam se malo izgovorno pa plate, ne plate, tako dalje. Da ja odlučujem o tome, ne ide da ja odlučujem. Da, to je. A svestan sam rizika i prihvatam. Ali ja imam cilj. A hoću da imam mnogo više para nego što imam. Hoću da moja plata bude mnogo veća tako što ću ja osnovno sumnjam da vredim više nego što sam plaćan. To je na primjer moj jedan motiv i ne moram da položim račune nikome osim poreskoj upravi za to što radim. Dakle, to bi bili moji motivi za to da pređemo u privatni posao. Ovo je prvi put da probamo ovaj format i mislim da je vrlo zanimljivo. Uvek sam govorila do 45. pokrenut ću nešto svoje, znači to je nešto čučalo u meni. Ovo je jedan težak proces, ali ja čekam da on prođe, kao što i neke faze u životu postoje i da imam možda svoju redakciju od 3-4 novinara i da imam 2-3 maloprodaje i da uvozim još nešto drugo i da možda ja jednog dana imam cilj.